E pa Jovane, general Atanacković je mene sada poslao da ovo rešavam. Vidim, ti si sakupio ljude. Koje? Ljude? A jesi ti spreman? Spreman? Nadam se. Da vidimo. A, ti. Kako se ti zoveš? Kako se ti zoveš? Kako se zoveš? Evdokija Vaskova. Evdokija? Znaš ti da budeš Evdokija, ti možeš da si samo Jevdokija Vasković. Jevdokija! Šta si ti, Evdokija? Šta si ti? Si ti Turkinja? Pa možda Vlajna? Ha? Ili si možda Balgarka? Ha? Šta si ti? Si možda Srpkinja? Kaži, Evdokija. Šta si ti? Naši sme, gospodine. Naši? Koji su to vaši? Risijani. Risijani, mamu vam je stoko nepismena, glupa. Mamu ti jebem balgarsku. Koji Risijani? Šta vam je? Kaži ga ti? Kako se zoveš? Mitre Vaskov. Mitre Vaskov. On je Mitra, ovo je Mitra. Ti možda budeš samo Mitar Vasković. Nemoj da te kasne zmija, da kažeš nešto drugo i da zaboraviš. Jasno? Jasno, Jovane. Jasno. Ja sad ponavljaj. Ajde, Mitar Vasković. Mitar Vasković, ajde. Šta si ti? Mitar Vasković, da čujem. Mitre Vaskov. Mitar Vasković. Mitar Vasković! Mitre Vaskov. Sada čujem. Kako? Mitar? Mitre, ovo je Mitre. Ovo je Mitre. Mitar Vasković, ajde da čujem. Mitar Vasković. Ponavljaj. Prosti mi, Evdokija. Mitre Vaskov. Mitar Vasković. Mitar! Mitre Vaskov. Mitre Vaskov, Jovane. Kuće, predavničko. Mamo vam jebem, Bugaraši! Bugaraši! Mamo vam jebem, Bugaraši! Pizda vam materna Bugarska! Ja sam vas zato oslobađao
bugarskih četnika, od Šiptara! Zato se borio, da ne znate ko ste, šta ste, ha? Tada ću da ubijem. Ubijem i obesim svakog ko makar i razmišlja na taj vaš istrani bugarski jezik, jasno? Prvo ćete ovo za... Uzmi je ti. Zaslužio si. Prokleta si! Proklet! Sljedeći.